Majka pevačici pobednice prve sezone zadruge Kije Kockar, Nadice Sinić šokirala sve kada se pojavila u studiju kod Dušice Koljević kao nova zadrugarka. Tim povodom se danas oglasila Kija Kockar. Sinoć smo celo društvo i ja gledali do jutra da ona uđe i da joj pružimo podršku. Svi ljudi su upoznali još pre 3 godine moju mamu i svi znaju da ona je jedna mila žena iz naroda i da je upravo njoj tu mesto iz više razloga. Njoj su još od prve zadruge nudili ulazak, ali naravno da ne bi ušli jer niko od nas nije bio spreman na to jer neke stvari se moraju rešiti u 4 zida i moraš biti psihički i emocionalno spreman za pritisak javnosti. Kada je došla ozbiljna ponuda, kada su neke stvari postale prošlost, pričali smo o tome, ali na njoj je bila odluka i čak je sama išla da pregovara, a ja sam joj samo pravno pomogla. Naravno da joj moja reč znači kao poslednja da prevagne i da uđe, pa je i ušla. Ona je žena koja je ostala još malo do penzije i sa ovom situacijom u svetu i neizvesnosti i kad je sve ono prethodno davno prošlo, ona je ugrabila pravu priliku. Njoj treba sigurnost u starosti jer ja mogu da se brinem za nju i baku, ali šta ako mene nema, neće joj niko pomoći i tu smo vagale najviše da li da uđe. To je moj razlog, lični, njena sigurnost bez mene. Njoj je mene tamo jer je ona žena iz naroda, proživjela je svoj život, ne mora da brine da li će imati odnos, nije došla nikog da šutira ili traži pravdu. Ona ne mora da brine o svojoj reputaciji, već mi pred kojima je život. Mene nije bilo mesto tamo, mlađim od mene nije mesto tamo ako ne znam da se ponašaju, a za majku moju ne brinem. Treba i neko normalan čisto da bude balans. Ljudi koji me voli i koji me ne vole treba da je gledaju kao individu, a ne kao moju mamu. Mene su ljudi zavoleli zbog mene kao osobe, ali moja mama je 1000 puta bolja od mene u svakom smislu. Ima moju otvorenu podršku, rekla je Kockreva, a onda je otkrila da li bi ona ušla u zadrugu 4. Znam da se mnogi ljudi pitaju da li ja ulazim i moj odgovor je uvek isti, baš velika cifra, tolika da me javnost više neće posle videti. Ali da se zna da ne postoji nikakav plan da ja uđem ili šta su već teoretičari izmislili, rekla je ona jednu priliku.